Sponzori emisije. Tri ključna ekonomska problema Srbije. Pre svega nezaposlenost, onda neodgovarajući privredni ambijent i nedovoljno dobro obrazovanje. Spor privredni razvoj, nezaposlenost i odsustvo dobre razvojne strategije. Opišite jednim pridevom aktuelnu ekonomsku politiku vlade Srbije. U najavi. Otrežnjujuća. Koliko će šteta od poplava ugroziti ekonomiju Srbije? Sigurno znatno, ali mislim da će pre svega pokriti prave uzroke zbog kojih će društveni proizvod biti manji. Hoće, ali ne presudno. Koliko donacije iz inostranstva zbog poplava mogu da doprinesu privrednom oporavku Srbije? Moći će da doprinesu, ako budu dobro iskorišćene, manjem padu nego što bismo očekivali. Mogu u delu izgradnje infrastrukture koja bi se onda uredila prema međunarodnim standardima. Da li bi plaćeni javni radovi bili dobar način za obnovu zemlje? Mislim da bi jedino bilo korisno da se ti poslovi eventualno preusmere na opštine koje su pogođene poplavama i da se posao da ljudima koji već žive u tim sredinama. Da, ukoliko bi se savremeni model osmislio. A dobrovoljne radne akcije? Mislim da nije vreme za radne akcije, nego da se mladim ljudima otvore sva vrata i prozori da budu preduzetnici. Da, ako bi se modernizovao pristup, ako ne bi bile nekadašnje radne akcije. Kakav je učinak smanjivanja plata u javnom sektoru? Mislim kontraproduktivan, bolje je da ljudi koji su zaista vredni i pametni budu pravilno nagrađeni. Ušteda za budžet svakako, ali će smanjiti ličnu potrošnju. Na šta se troši novac koji građani plaćaju kroz povećane poreske namete? Teško je to reći, ima tu stvari i koje su dobre, kao što su svakako zdravstvena zaštita, kakva takva, penzije itd. I naravno veliki deo ide na otplatu dugova. Na neefikasan javni sektor, na javna preduzeća gubitaše, na državne banke gubitaše i na dugove koje otplaćujemo. Da li će do kraja godine uslediti smanjenje penzija? Gotovo sigurno, iz prostog razloga što je do sada svakoj vladi bilo najlakše da to odseče. Verujem da će pokušati to da svakako izbegnu. Da li novo radno vreme povećava ili smanjuje efikasnost rada državnih službenika? Ni jedno ni drugo. Ja sam to više shvatila kao metaforičnu poruku vlasti da sada počinje novo doba i da je ovo žuti karton za zaposlene u javnom sektoru. Zašto u Srbiji preko 500.000 ljudi radi na crno? Verovatno to što privredni ambijent nije dobar i drugo što je nezaposlenost toliko visoka da ljudi pristaju na sve. Zato što su niske kazne, loša kontrola i zato što živimo u divljem kapitalizmu. Šta je presudno za smanjenje stope nezaposlenosti? Dobar poslovni ambijent. Za početak da prestane partijsko zapošljavanje, a onda i da se omogući dobar privredni razvoj. Šta novi predlog zakona o radu znači za poslodavce, a šta za radnike? Praktično ne znamo zato što ga nismo videli, čujemo samo različite verzije. Za sada izgleda poznat samo pregovaračima. Po čemu se ovaj predlog zakona o radu razlikuje od onog koji je predlagao ministar Radulović u prošloj vladi? Također možemo samo da nagađamo, ali verujem da će biti veoma sličan. Napravljeni su ustupci sindikatima. Kako gledate na nove uredbe vlade Srbije o subvencionisanju investitora? Mislim da je dobro ići u susret investitorima, ali mislim da te subvencije ne treba da budu mera naše neefikasnosti. Oni su na to već toliko navikli da će biti teško da ih odviknemo od te transfuzije. Kako biste stranom investitoru u najkraćem opisali poslovni ambijent u Srbiji? Veoma zamršeno, ali ne i beznadežno. Niske plate za radnike, radnici koji mole za posao i njegovo veličanstvo strani investitor koji je u Srbiji uvek dobrodošao. Šta je najveći privredni potencijal Srbije? Sve je potencijal ako se dobro iskoristi i ništa nije potencijal ako ga zapostavljate. Poljoprivredno-prerađivačka industrija i turizam. Da li Srbiji preti bankrot? U svakom slučaju, ukoliko se nastavi sa odlaganjem ozbiljnih rezova u ekonomiji. Mislim da ne, dogodi ima velikih javnih preduzeća koja se mogu prodati. Da li u Srbiji postoji politička volja da se sprovedu suštinske ekonomske reforme? Verbalno da, ali akciju čekamo. Vlada kaže da postoji, ali ne znam koliko su iskreni. Da ste vi premijer, šta biste prvo promenili? Mešala bih se samo u svoj posao. Ukinula bih partokratiju, partijsko zapošljavanje i licemerje. Da li su u Srbiji žene i muškarci ravnopravni u biznisu? Svakako po svojim sposobnostima jesu, a po broju žena u biznisu ne. Muškarci su ravnopravni.
Šta cenite kod druge sagovornice dvougla? Borbenost, koja je stvarno važna stvar u ovakvim vremenima. Znanje za posao koji obavlja i pronicljivost. Šta joj zamerate? Ništa. Što ne piše više autorskih tekstova. Šta biste joj poručili? Da se uvek radujem dobre konkurencije. Da piše više autorskih tekstova. Sponzori emisije.